4-5. Da razmislim šta da kupim jer imam dosta toga. Što ne stavljaš kremu malo na ruke? Stavljam, non stop. Baš? Da. Što ti tako su? Da još non stop peru ruke. Dobro, to je ja. To Marija nač. A bili bila. Meni uzme neku trenerku. Znam ja da bi ti meni uzela odmah. Ja bi tebi uzela. Makice. Jack. Šta si ti sad? Šta sam ja? Bila. Sa osmijekom. Šta ti čudo što sad zvađaš?